hvala što ste tu od uzgrade I hvala na podršci zajedno smo uspjeli da napravimo nešto lepo, pozitivno I večeras je bilo divno, ja se nadam da ste se svi lepo proveli, meni je bilo, ja nikada ne mogu ni da kažem, nikada ne mogu da odaberem taj neki koncert na kojem je bilo najljepše. Uvijek je svako večer posebno, svako večer za sebe I hvala vam što ste došli večeras da ispratite ovo što se večeras desilo I nadam se da ste I vi uživali. Izvolite. Kao što sam rekla, ja sam odrasla u ovom kraju, išla u školu I kada se vratim u osnovnu I srednju školu, kada sam pričala da ću jednog dana imati koncerta, niko mi nije verovao, a iskreno verujem da su sada ponosni na sve ovo I da... Kažem, isto naravno, moja porodica je tu I da postoji koncert na koji oni ne dođu u kraju. Album. Pa, ja već imam dosta koncerta za ovom. I mislim da sada... Hajde da budemo onako najiskrenije. A hoćeš li prije koncerta stići I proslaviti Valentinovo s mužem? Pa da vam kažem, kada neko voliš, mislim da ne treba... Valentinovo jeste nešto što ljudi obeležavaju tako. Ali mi se poštujemo, mislim da je najbitnije. To znamo I svaki dan lep. Imam mnogo gradova I u narednih nekoliko dana ćemo objaviti te gradove. Mnogo poruka, da li ste čuli da su stvari pre nego što je izašao, mnogi od njih su mi pokazali telefone na kojoj piše gde ja. I onda se ne čuje, morat će poslati, izađe naravno, on je odmah došao, jedva je očekala. Čekaj, Aki ima više fanova od tebe trenutno ili... Neka bude ovo tako. Ja kao majka mislim da dete uvek treba da bude u koncu majke.